gledao sam auto, jer bih verovatno, kad završim s ovim BMW-om, mijenjao ga za drugo nešto. Znam da će dosta vas da me proziva, ali ljudi, meni se ovaj auto toliko sviđa. Opet kažem, ima još do toga da ja mijenjam BMW-a. Ali ljudi, ovaj auto. Cupra, to je kao Seat. Treba vidi unutra što je dobar. Brate, mnogo mi se sviđa ovaj auto. Ne znam što, brate. Vidi ga. Digitalna tabla, ovo, ono. Baš je gas auto. Ovo cijelo kao sija iza i sve. To je neki hibrid. Da, ja mislim da je. Cupra ti je novija marka. Mislim da je to Seat napravio. 150 konjskih snaga, 1.5 motor. Opasan je, odvojili su se od Seata prije neku godinu. Pa ne znam, brate, ne znam. Nema ih toliko puno kod nas, ali mi se mnogo sviđa, brate.